Tako da evo, želja mi je da uzdignemo našeg Gospoda Isusa Hrista, želja mi je da razmišljamo o dubokim istinama koje nam otkriva reč Božja. Naime, večeras ćemo razmišljati o tome kako đavo i dan danas napada Božji karakter. Vi znate da je ta velika borba počela na nebu. Kako je počela? Tako što je Sotona počeo da napada Božju vladavinu, njegov karakter. I onda je zaveo 1/3 anđela. On je danas veoma aktivan. Na osnovu Biblije mi znamo da mu je, ja tako kažem po srpski, odzvonilo. On je pobeđen. I baš zato što zna šta će biti jednog dana sa njim i tako dalje, žestoko napada i dalje Božji karakter. Možda vi ovde u Kavadarcima ili ja tamo u Vojvodini gde su uglavnom hrišćani i tako dalje, odrasli smo u tom nekom okruženju, ne osetimo to. Ali kada zakoračite malo u svet i tekako postoji jako puno knjiga, uticajnih ljudi, ateista, agnostika, skeptika, koji koriste strašne reči, izraze da bi napali Božji karakter. Mi koji poznajemo Boga smo pozvani da branimo Božji karakter. Ovo predavanje biće možda malo teže da se isprati, nije klasično evanđeosko, ima tu dosta nekih citata, misli i tako dalje, ali smatram da je korisno i dobro, imat ćete, razumeo sam, i zapis znači, na internetu, tako da nije loše koristiti te argumente, jer kad tad ljudi će doći u kontakt sa nekim koji je agnostik, ateista, i oni uglavnom postavljaju ista pitanja da bi napali Boga. Ako je Bog svemoćan, ako je Bog ljubav, zašto Auschwitz, zašto patnja, zašto ratovi, zašto pomori, zašto gladi, razumete? Znači, do kraja etički mi ne možemo racionalno to da odbranimo. Ali mi koji smo ovdje, ja verujem, smo osvedočeni Duhom Svetim da je Bog ljubav i na osnovu Biblije to je jasno. Neke stvari možda i ne možemo razumeti kada Bog čini u svoje vreme i tako dalje, ali znamo mi ko je Bog. Tako da, pošto jesmo uglavnom hrišćani, nadam se svi, hajde onda da se evo na neki način poučimo, da ovo bude kao jedan mali kratki seminar o tome kako izgledaju ti napadi, na koji način određeni uticajni ljudi napadaju Božji karakter i kako možemo odgovoriti. Naime, savremeni napadi na Boga i religiju znači, čine taj jedan medijski diskurs i to je veoma uticajno. Znači, ima ateista koji vrše uticaj svakoga dana na stotine i desetine hiljada mladih umova, gde im sa katedre govore da je Bog izmišljena figura, da ne postoji ništa posle ovog života i tako dalje i tako dalje. Znači, stalno pokušavaju da negiraju postojanje Boga. Znači, ovi napadi se često manifestuju kroz skepticizam, ateizam i kritike religije. I hajde da idemo dalje. Znači, šta je skepticizam? Ukratko, to je jedna filozofska pozicija koja naglašava sumnju u verodostojnost tradicionalnih uvjerenja, uključujući i religijska verovanja. Kad je nastalo ovo predavanje koje iznosimo, ovo prvi put iznosim u javnosti, kada sam bio u Prilepu i jedan prijatelj koji je dolazio na predavanje rekao mi je, kaže, Zoki, mi smo odmah tu pored tebe gde si smešten. Ja svakoga dana u 1 sat ovde u kafiću sedim s mojim prijateljima, hajde dođi da popijemo piće i da se upoznaš s mojim prijateljima. Znači, prijatelj koji je došao na predavanje zove me. Ja kad sam došao video sam 3 emancipovana čoveka, znači stariji ljudi. I sad zapazite, jedan je akademik, drugi je profesor emiratus. Jer znate šta je emiratus kad se kaže? To znači da ima najmanje 2 doktorata i da je penzionisan, ali i dalje aktivno predaje. I jedan je bio isto, ne znam sad tačno šta, uglavnom došao iz Engleske, Makedonac iz Prilepa, došao je tu, penzionisao se, a u Engleskoj je bavio se nekim inženjeringom i veštačkom inteligencijom i ne znam šta. Strašno učeni ljudi. I sad oni meni postave pitanje Biblija, počnem da odgovoram, oni negiraju. Meni je trebalo pola sata da ja shvatim njihovu poziciju. Znači, 2 skeptici, 1 ateista. A ovi su i ateista skeptici. Dragi moji, ja nakon sat vremena
jedva sam čekao da odem kod starešina na ručak. Verujte mi. Nakon sat vremena bio sam samleven. Jer vi se hvatate argumentovano za Bibliju i kaže šta Biblija, to nije za nas argument. Ko je pisao Bibliju? Ko stoji za Bibliju? To je izmišljena priča da se kontrolišu ljudi. I stalno, pa rekao, zašto me onda pitate ako me stalno prekidate? Pitate me, a ne dozvoljate mi da do kraja kažem šta mislim. I rekao, mislim da je ovo besmisleno, hajde da odigramo partiju šaha. Međutim, to veče sam držao baš predavanje koje sam držao na drugim mestima, a to je Otisak Božjeg prsta, gde sam pokazao kako Anthony Flew i mnogi drugi ateisti, kada su mapirali DNK i pročitali DNK zapis u čovekove ćeliji, gde ima 3 milijarde DNK kodova, i kada su shvatili da je tu jedna skripta o čovekovom postojanju, Anthony Flew, koji je bio 30 godina ateista, popeo se za katedru i rekao je, sve što sam bio do sada i sve što sam govorio bacite u smeće. Bog postoji. Zato će nebo biti puno iskrenih ljudi. Nebo će biti puno iskrenih ljudi. Zamislite koliko je potrebna tu snaga, iskrenost da kaže sve što sam bio bacite u smeće. I onda je počeo da propoveda da Bog postoji i na osnovu nauke i tako dalje. Sada, nažalost, to se ne dešava sa svima i mnogi, kao što je bio David Hume i mnogi drugi, ne mogu da veruju ako nemaju dokaze. A kako glasi definicija vere iz Jevrejima 11.1? Vera je pak tvrdo čekanje onoga čemu se, i dokazivanje onoga što ne vidimo. Znači, kako ja i ti dokazujemo ono što ne vidimo? Pa našim životom. Kako je Noje dokazivao da veruje u Božji sud koji će doći kao potop nakon 120 godina? Pa tako što je gradio Noju barku. Je li tako? On nije rekao ja verujem da dolazi Božji sud i sede skršenih ruku. Zato kaže vera je pak tvrdo čekanje onoga čemu se nadamo i dokazivanje onog što ne vidimo. On nije video potop, ali je potop došao za 120 godina. Međutim, skeptici, agnostici, oni traže uvek neke dokaze. I onda kažu, aha, postoji naučni dokaz, znači onda verujem. Pa lako je onda verovati. Tako. Ok, ja moram malo brže, pošto... Znači, ateizam, šta je ateizam? To je stav koji negira postojanje Boga ili bogova, je li tako? I onih iz Grčke i tako dalje. Dawkins u svojoj knjizi Zabluda o Bogu naziva religiju opasnom iluzijom. Pazite, ako posmatramo ovu izjavu u njenoj realnosti, ja se mogu složiti s ovim. Zato što religija kroz mračni srednji vek nema ništa sa Bogom. Hrišćanstvo tog doba je daleko od Boga i od Isusa Hrista, od Božje blagodati. Tako da delimično mogu da se složim da religija kao pojam, kao pojava, vodi ljude daleko zato što ne prikazuje Boga onako kako ga Biblija otkriva. Jer ga prikazuje pogrešno. Zato je Gandhi rekao, sećate se kad su mu prišli hrišćani, pametan si, hrabar si, boriš se za tako je, za njihova prava i šta ja znam oko one soli. Pa zašto, kaže, ne prihvatiš Hrista? Zašto ne postaneš hrišćanin? A šta je on rekao? Hristos da, ali hrišćanstvo ne, u smislu religije. Jer religija je često išla protiv Hrista. Mnogi ratovi su se podizali, jel tako, ime Isusa Hrista, a Isus nema ništa s tim. Znači, često koriste logiku i nauku kako bi osporili postojanje Boga. Inače, kad je u pitanju logika, logika može biti opasna. Evo recimo kako možemo to definisati. Svaki logičan iskaz ne mora biti istinit, ali svaki istinit mora biti i logičan, je li tako? Znači, svaki istinit iskaz mora biti i logičan. Tako da logika nije uvek dobra stvar da bi se nešto osporilo ili potvrdilo. Zatim, mnogi drugi koji su kritikovali religiju kažu, na primer, u svojoj knjizi Bog nije velik, tvrdi da religija truje ljudsku civilizaciju. Jedan drugi autor će reći, pored svake dogme pali se lomača. Znate kako je to bilo? Ako se setite srednjeg veka, inkvizicije i drugih nekih pravaca u religiji, znači nisi verovao kako je trebalo,
po njima, evo lomače. Zato što je dogma zatvoren sistem koji ne prima ništa novo i vrlo je tvrda beseda. Zatim popularna kultura, filmovi, televizijski programi, knjige, mediji. Znači, TV kad je počeo sa svojim delovanjem, ne znam da li ste slušali intervju onog poznatog satanističkog sveštenika. To je bilo baš na TV-u. I pita ga novinar, gospodine, svešteniče, a on je satanistički sveštenik, kaže, kako se vi borite protiv hrišćanstva i hrišćanske misli? Šta je vaše najmoćnije oružje? Znate šta je rekao? TV. Kaže, ulazimo u svaki dom i delujemo na svaki um. Kaže, mediji, u ono vreme nije bilo interneta, to je 80. godina intervju, znači, kaže, televizija je naše najmoćnije oružje u borbi protiv hrišćanstva. I onda kaže, da parališemo, da učinimo ga blaziranim, da ga uspavamo i da ga učinimo neosjetljivim. Da se navikne na prolivanje krvi, znate, horor filmovi, akcioni filmovi i tako dalje. Pazite, sad ja razmišljam ovako, ja govorim u svoje ime. Kako je moguće da jedan hrišćanin koji se sprema za nebo može da uživa, da gleda akcione filmove gde je pucačina, prolivanje krvi, nemoralne scene, osvete i mučenje? Razumete? Ili sam nanovo rođen ili nisam. Nema tu opcije. Treće. Ako ja mogu i ako mene to interesuje, i ako jedva čekam da gledam takav jedan film, treba da se zapitam šta je u mom umu, šta ja to gledam i šta mene ispunjava. Pazite, recimo filmovi, Izum, laganje i život branja, ovo je u Americi bio jedan poznati film i tako dalje, kritikuje religijsko uverenja, institucionalne aspekte vere, često sa humorom i ironom. Oni se ismejavaju. Pa često i pravi karikature od Isusa Hrista. Inače, sa druge strane, eto, Bog mi je dao mogućnost da u januaru prošle godine obiđem neke zemlje gde sam, eto, dobrotom mog dobrog prijatelja, kuma i tako dalje, mogao sam da vidim kakva je situacija na Tajlandu, Maleziji, Vijetnamu i tako dalje. Pazite, vi ne bi verovali. Znači, ja pričam sa taksistom, ima onu malu, kako se kaže, tačkica na glavi. Rekao, šta ti znači ta tačkica? Kaže, to predstavlja sunce. Pa kažem, zašto? Pa kaže, sunce je naš Bog. Rekao, zašto? Pa kaže, kada sunce izlazi, greje zemlju, kada se zemlja zagreje, raste biljka, raste hrana i tako se hranimo. A kaže on, ko je tvoj Bog? Rekao, moj Bog je Isus Hrist koji je načinio to sunce. A on gleda ovako, rekao, jesi čuo za Isusa Hrista? Kaže, nisam. 21. vek, 26-7 godina, mlad taksista. Kaže, nisam čuo. Nisi čuo. I onda ja malo na mapi, pa gledam, pa tu je Azija, pa Kina, pa šta su, koje su tu zemlje? Pa tu je ogromno prostranstvo gde ti imaš po koju samo crkvu hrišćansku i tako dalje. A mi mislimo, sve se vrti, ne znaju ljudi. Jako malo informacija. Ono što je jako opasno jeste upravo uticaj na društvo. Znači, kritika religije doprinosi širenju relativizma istine. I vi danas živite u jednom takvom vremenu i nadam se da ste to iskusili. Recimo, kada hoćete nekom da kažete istinu, on kaže, dobro, ja poštujem tebe, to je za tebe istina, a ja imam svoju istinu. A rekao, ne možemo biti oboje u pravu. Ili sam ja u pravu, ili si ti u pravu. Ne možeš i ti imati istinu za sebe i ja za sebe. Neko je u greški. A vidite šta je uradio postmodernizam i upravo kritikovanje ili širenje ideje da nema Boga. Nemaš Boga, nemaš vrednosti, nemaš temelj, nemaš apsolutnu istinu. Sve može biti istina, svako može biti u pravu i svako može biti u krivu. I hajde da se volimo. Čista anarhija. Vidite kuda to vodi. Još davno, sećate se one izjave, poznati onaj filozof Niče je rekao, kaže, Bog je mrtav. Koje su posledice teološki Bog je mrtav? Aksiološki vrednosti, teleološki, eskatološki Bog je mrtav. To je strašno. Kada vi uđete dublje u promatranje
izjave Bog je mrtav. Koji su savremeni napadi na Boga? Znači, Bog nije dobar, on dopušta patnju i njegova ljubav je uslovljena ili je nepravedna. Znači, Damkis, na primjer, tvrdi da je Bog Starog Zaveta ljubomoran i osvetoljubiv. I ja sam odlazio u mnoge crkve, bio sam nedavno na Zarenskoj, oni nemaju taj problem, a recimo pentakostalci, baptisti i tako dalje, često prave razliku između Starog i Novog Zaveta. Kaže, ti još čitaš Stari Zavet? Kaže, to mi smo u Novom Zavetu. A rekao, šta je Stari Zavet? Evo, tačno sam otvorio. Šta je Stari Zavet? Pa kaže, ne, rekao, to su zakon, proroci i psalmi, to nije Stari Zavet. Šta je Stari? Pa šta je Stari Zavet? Pa Stari Zavet je onaj ugovor ispod planine Sinaj između Boga i izraelskog naroda. Pa čekaj, ako sad ovaj deblji deo Biblije Stari Zavet po tebi, hoćeš čitati psalme? Kaže, hoću. Pa oni su ti u Starom Zavetu. Hoćeš čitati proroka Isaiju? Znači, ti nećeš onda čitati to, petoknjižje i tako dalje. I onda kad krenete malo vidite da ljudi ne razumeju razliku između starog. To je reč Božja, sve je to reč Božja. Nema razlike, Stari i Novi Zavet. Postoji razlika u onome što mi činimo, je li tako? Znači, obično se kaže da je Bog tiran i vidit ćete neke napade, ljubomoran, osvetoljubiv, ali mi moramo biti spremni da branimo Božji karakter. Ne postoji dva Boga, Bog Starog Zaveta i Bog Novog Zaveta. Kao što je nekad onaj jeretik, kako ste čuli za Marciona, tvrdio dvopolni Bog, kao postoji Bog Starog Zaveta i Bog Novog Zaveta. Toga nema. Evo nekoliko ideja najdominantnijih koje su ostavili utisak na umove hiljade i hiljade ljudi. U svojoj knjizi Haris, knjiga se zove, evo imate kraj vere, kaže on ovako, ako postoji Bog koji dopušta takvu patnju, ili nije svemoćan, ili nije dobar. Znači, on sad to opisuje, navodi razne primere u svetu, zaista patnje koje se desila. I on kaže, ako Bog dopušta takvu patnju, ili nije svemoćan, ili nije dobar. I sad vi imate jednu realnost. Patnja postoji. Ratovi postoje. Uganda postoji. Crveni Kmeri postoje, koji su na 900.000 koliko pobili, to je bilo 90. godina. Rat postoji, Vijetnam postoji, Drugi svjetski rat je postojao. I mnogo, mnogo patnje nevinih. I onda kažemo Bog je dobar, Bog je svemoćan. I onda ispada kao da Bog sedi skršenih ruku i uživa gledajući tu patnju. Tako mu dođe. Kako ćete odbraniti Boga? Kad vas sutra sretne na ulici neko, a vi kažete, prijatelju moj, evo nešto lepo Isusu Hristu. Pusti me, kakav Hristos? Pa pogledaj koliko je patnje, gde je taj Hristos? Šta ćete odgovoriti? Znači, moramo biti spremni, jer Bog nas poziva da se borimo za njega, da branimo njegov karakter. Zašto? Zato što smo mi ambasadori Božji na zemlji. Zatim dalje, jedan drugi autor kaže u knjizi Kako religija truje sve, kaže, religija je i bila i jeste najveći izvor mržnje, netolerancije u istoriji čovečanstva. I pazite, vi kada zagrebete malo u istoriji, vi vidite da ima to istine. Ne možemo mi reći nije tačno. Ali ta religija nema ništa sa biblijskim Bogom. Šta Isus kaže? Mnogi će u posljednje vreme čak, kaže, ako vas ubiju u moje ime, misliti da Bogu službu čine. A koliko je crkva ubijala u Hristovo ime? Gledamo istorijski, mnogo. Ali Isus nema s tim ništa. Hristovo carstvo je drugačije. I vidite, tu je problem što je religija često predstavljala pogrešno Boga, Božji karakter, i onda su ljudi, posmatrajući ono što je religija radila, zaključili neke ovakve stvari. Ali Bog nije takav. Zatim jedan drugi autor kaže u knjizi Razbijanje čini, religija nas zaslepljuje i umjesto da nam daje smernice, ona nas vodi u moralne zablude i tako dalje i tako dalje. Stari Zavet je vjerovatno najnemoralnija knjiga ikada napisana, što je totalno pogrešno.
Meni se sviđa što je Stari Zavet objektivan i otvoreno govori o gresima, ali ne zato što to Bog odobrava, nego zato što to postoji kao realnost. Sećate se Davida i njegovog strašnog greha, ali nije tu akcenat, nego je akcenat na pokajanju. Akcenat je na promeni. Kaže David, kad je imao taj problem, kaže, i kad se oporavio, kaže, Bože, čisto srce daj mi i duh prav, šta? Ponovi u meni. Kaže, dok sam tajio greh, kaže, sušile su se kosti. Kaže, nesta soka u meni, soka, tečnosti. Ali kaže, kad prizna greh, procveto sam. Tu je poenta. Ali neće Biblija sad to tajiti da je David uradio, da bi ispalo kako je David uvijek bio dobar. I baš mi se sviđa, zato što je Biblija objektivna, otkriva realnost. Evo nekih odgovora. Ljubomoran Bog, ovo ćete često čuti, međutim, kako možemo odgovoriti? Bog u Bibliji često sebe opisuje kao ljubomornog Boga. Sam Bog kaže za sebe da je ljubomoran. A mi, ljudi, obično doživljavamo ljubomoru kao neku negativnu stvar, je li tako? Je li tako? Pogotovo ako su muškarci ili žene previše ljubomorni, onda stvaraju problem onom drugom. Dobro imati jednu malu dozu u tom smislu braka ili ne znam čega, malu dozu ljubomora, ali ako je prejaka, onda postaje destruktivna. Međutim, kaže tekst, ja sam Gospod Bog tvoj, ljubomoran Bog. Ali ova ljubomora se odnosi na Božju želju za isključivom vernošću svog naroda. Ova vrsta ljubomore nije sebična ni destruktivna. I mi ne možemo, pazite, Bog koristi ljudski jezik da bi nam nešto rekao, ali mi to ne možemo preneti na Božji karakter, reč ljubomoru, kao što i mi doživljamo ljudi grešni. I tu je nastao problem. Ali Bog koristi reč ljubomoru da bi analogiju između muškarca i žene iskoristio za sebe i za svoj narod i da kaže, ja hoću tebe, Izraelu, samo za mene. Ja ne želim da ti ideš za drugim bogovima. Znači, ne može dopustiti da ga zamene lažnim bogovima koji vode u propast. Znači, Božja ljubomora pokazuje njegovu strastvenu brigu za odnose ljudima. Ljubomora ovde znači očuvanje svetosti i ispravnosti odnosa. Jer kaže Bog Izraelju, šta kaže? Budite sveti jer sam ja. Nemojte biti tamo s paganima. Nemojte kaditi drugim bogovima. Sećate se da je zapisano da su žene pravile kolače carici nebeskoj, ženi Izraeljke. A muškarci su sedeli okrenuti leđima hramu i gledali u jutarnje sunce i klanjali se suncu. I kako Bog da ne reaguje? Bog hoće svoj narod za sebe, da bi mu bilo dobro. Često ljudi kažu da je Bog osvetoljubiv. Bog je pravedan sudija. Pazite, u Bibliji Božja osveta nije impulsivna niti zasnovana na mržnji, već je izraz pravde. Mi kada se svetimo, obično se svetimo iz sebičnih razloga, je li tako? Ti si meni to uradio, sad ćeš ti vidjeti, je li tako? I onda mi smo ljudi, drugačije to osveta, ali Božja osveta je pravda. Ona nije kao ljudska osveta. Nije zatrovana određenim emocijama i ko zna čime sve mi možemo razmišljati. Kaže Bog, moja osveta ja ću vratiti, veli Gospod. Osveta je deo Božjeg plana da obnovi red, pravednost u svetu. I kao što sam rekao, vidite ovo ljubičasto, osveta nije motivisana ljudskim emocijama. I problem je što su svi koji su napadali Božji karakter koristili te reči i upoređivali sa delovanjem nas kao ljudi grešnih, a to se ne odnosi na Boga. Jer Bog je pravedan i tako dalje. Vidjet ćete na kraju nekoliko lepih tekstova, uživat ćemo u tim tekstovima na kraju. Zapazite još kritike koje dolaze na Božji karakter, etnički čistač i genocidan Bog. Jednostavno optužen da uništava ljude i decu u Starom Zavetu i tako dalje i tako dalje. Međutim, Bog je suveren i njegove odluke su u skladu sa njegovim višim planom za svet. Recimo, jedno od najvećih napada jeste kako je Bog ljubavi mogao da uništi ljude u potopu.
Šta biste odgovorili? On ih je stvorio pa ih uništio. Ne znam da li ste slušali jedno predavanje od Tomislava Terzina, ko njega sluša. Tomislav Terzin je otišao za Kanadu, mislim, 2000. godine i tada sam ja bio 3. godina teologije i mi smo generacija koja on poslednji put predavao Biblija i nauka predmet. I tada je bio mlad, mislim, mnogo mlađi, ali je bio pun znanja, nevjerojatna enciklopedija. I on je malo istraživao biblijske tekstove, malo neke vremenske odrednice i tako dalje, upoređivao sa nekim drugim teolozima. Smatra se da je negde pre potopa bilo između 10 i 12 milijardi ljudi. Milijardi ljudi. Pre potopa. I pazite, bio je samo natalitet. Nije bilo smrti. Je li tako? I ljudi su živjeli po 900 godina i samo su se rađali, množili i tako dalje. I jako brzo, od stvaranja do potopa je bilo ljudi. Samo 8 duša je preživelo. Samo 8 duša. Nedavno sam čitao jedno istraživanje, najnovije, pronašli su butna kost. Pa ne znam koliko je moja butna kost, možda 30-40 cm, ne znam. Ona je 1,20 m. Pa vi sad na tu butnu kost od 1,20 m gradite čoveka. I znate onaj otisak stopala, onoj steni od 68 cm. Ja kad kupujem patik ili kad mi neko iz inostranstva od mojih rođaka kaže, našao sam ti dobre Nike ili ne znam šta, rekao, koji broj? Rekao, ja ti više ne znam, sluđen sam. Samo gledaj da je 30 cm. 30 cm. Pazite, ja imam 30, a ona stopala je 68. Pa sad vi na 68 cm stopalu gradite čoveka. Strašno jaki ljudi, 20 puta jače od današnjeg čoveka. U fizičkoj i u inteligenciji. I zato nije bilo ništa pisano, sve su pamtili. Ne znam da li ste pratili, mislim da na YouTube-u ima, izašao je ovako kao Sveto pismo, možda i deblji u Americi taj u ono vreme, telefonski imenik. I sve je čovek koji ima mogućnost da pamti. I bilo je njih 10 iz komisije i onda su tu doneli pred njima zapakovanu celofanu iz štampe. Nikoga još nije držao, najnoviji. I onda su ga one otvorili, proverili, došao jedan iz komisije i uzeo ovako. A ovaj gleda, uzeo ovako. I onda je došao prvi iz komisije, kaže, 48. stranica, ime i prezime, kaže im broj telefona. I on kaže. Znači, nema sad ovde neke demonizma, da me ne shvatite, nego o čemu je reč. U nekim ljudima se otključa taj neki gen, koji i onda ti ljudi mogu da pamte, u stvari kao što su bili ljudi nekad inteligenti pre potopa i još posle potopa. Strašna inteligencija. Dobro. Mizogin, homofob, rasista. Pazite, Biblija, posebno Novi Zavet, prikazuje Boga kao onoga koji voli sve ljude. Šta Isus kaže? Nema više muškoga i ženskoga roda, nema više, je li tako? Znači, svi su jedno. I Bog vrednuje svakog čoveka. Nema razlike između mene i Kineza. Ili između mene i crnca, belca i tako dalje. Između muškog i ženskog roda. Zašto je to bitno? Zato što u ono vreme žena nije bila ništa. Bila je samo instrument za rađanje dece i uopšte nije bila poštovana. I bila je velika diskrepancija između muškarca i žene. A Isus je sve izjednačio. A onda mnogi optužuju, kaže, Bog je ovakav, Bog je rasista. I tako dalje, i tako dalje. Ovo je isto jedna teška optužba Boga. Šta znači ovaj izraz, filicida? To znači kada otac žrtvuje dete. Znači, otac žrtvuje dete. I oni koriste tu sliku da kažu, pošto je otac nebeski žrtvovao sina, on je takav. I onda ga optužuju. A u stvari Isus je sebe dobrovoljno dao, je li tako? Isus je to želeo. Imate i ovaj izraz, nećemo se zadržavati.
Mene je pitao jedan nedavno čovek, sreli smo se, mislim, u Novom Sadu, upravo je bilo ovo pitanje. Kaže, da ti to nije malo čudno? Znači, skeptik, agnostik, kaže, dobro, evo, postoji Bog, recimo da postoji Bog. Zašto njemu treba toliko obožavanje ljudi? Što on to toliko čeka i traži? Šta biste odgovorili? Kaže, da to nije malo preterano. Znate, ljudi svašta razmišljaju. Ali pazite, to su normalni građani, učeni, školovani. To nisu neki koji su nekim lekovima, medikamentima. Shvatate? To su vrlo obrazovani ljudi. Meni je stalo do njih. Meni je želja da on konačno kaže Isus je moj spasitelj, mu preda život. Meni je to cilj. I ja ne odustajem od njih. Ali to zamara počnu ta pitanja. Kaže, zašto Bog uživa da mu se stalno daje slava? Evo, zato sam ovo stavio pred vas. Znači, hvaljenje Boga nije izraz njegove potrebe za divljenjem, već prirodan odgovor na njegovu svetost, ljubav i pravednost. Znači, ja u meni osjećam da treba da slavim Boga. Razumete, ja sam nedavno majstora koji mi upola cene dao nešto zagrlio. Što sam ga ja morao grliti? Prvi put se vidimo. I on kaže, zgotivio sam te, kaže, obično je on naplaćen toliko, evo tebi za ovako. Kaže, evo, da učini nešto dobro. I ostao onako, zagrlio ga. Pa 150 € mi je ostalo u džepu. Nije malo. Što on to meni dao? A što sam ja njega zagrlio? Jer on očekivao da će ja njega zagrlio. I on to uradio da bi ja njega zagrlio. Pa ja sam to osjetio u duši. Znate, kad shvatite ko je Bog i kakav je Bog, prirodna reakcija je da ga slaviš. Prirodna reakcija dolazi. To je moj odgovor na Božju ljubav. Da zaključim ovaj segment i onda idemo na biblijske stihove da uživam u njima. Znači, Božje osobine kao što su ljubomora, pravednost i suverenost ne treba gledati kroz ljudske ograničene koncepte. Tu je problem onih koji ga napadaju. Ne možeš ti ljubomoru ljudsku prebaciti na Boga i kazati takav je Bog. To je nemoguće. Ili neke druge atribute. Pazite, Božja ljubav kao centralnu osobinu njegovog karaktera. Biblija jasno definiše Boga kao ljubav. Bog je ljubav i koji stoji u ljubavi, u Bogu stoji i Bog u njemu stoji. Znači, Bog je ljubav. I taj Bog nije samo pričao o nekoj ljubavi. Ono što je mene izulo iz obuće, kada sam to duboko shvatio, jeste taj Bog je uzeo telo i krv. Što oči naše videše, šta kažu? Što ruke naše opipaše. Uzeo je telo i krv, zaodeno je ljudsku prirodu. Pre toga je bio duh. Tajna utelovljenja, ja ne znam da objasnim to i ne treba da znamo i mnoge stvari ne treba da... Ali je postao jedan od nas. Znojio se, bio gladan, imao potrebu da spava, bio umoran. A onda, kako se približavao krst, čupali mu bradu, šibali ga, pljuvali ga. Pazite šta čovjek radi. Onoga koji je apsolutna ljubav, apsolutna istina, apsolutna dobrota, nikakvo zlo nije učinio ni najmanje. Ništa loše nije učinio u svom zemaljskom životu. I završio je kako je završio. Evo, Bog na nišano čovečanstvo. Ljudi ne vole istinu, ne vole ljubav, oni razapinju. Pazite, pravda, sveto, suverenost proističe iz ljubavi, jer ljubav je osnova njegovog bića, on je ljubav. I on ne može kao ljubav da uživa u muci i patnji čoveka. Neko drugi stoji iza te patnje i muke. Ali znate gde sam ja našao rešenje za sve moje nedoumice, kojih uvek nekad ima? Ja bi imao problem da nema krsta i da je Bog na drugi način spasio tebe i mene. Da je bacio s neba ovako neke pamflete i rekao, ovo ako budeš ovako živeo, bit ćeš spašen. Ja bi onda imao problem. Ali više nemam problem, jer on je ostavio svoj presto i došao u ovaj svet, bio jedan od nas i prošao svu patnju. Ja skidam kapu. I zato bez krsta,
Bez ideje krsta ne možete razumeti Božji karakter i odgovoriti na sve ove nedaće, patnje, a opet verovati da je Bog ljubav i milost. Krst je rešenje. Jer Bog je svoju ljubav pokazao, nije samo pričao, nego je postao to što je pričao. Bio je hodajuća ljubav na zemlji. Božja pravednost nije suprotna ljubavi, već njen izraz. Gospod ne odugovlači s obećanjem kao što neki misle, nego je strpljiv prema nama, jer ne želi da iko pogine, nego da svi dođu u pokajanje. A oni kažu da je tiranin. A Biblija otkriva Božju misao. On ne želi da niko pogine. On želi da ljudi dođu u pokajanje. Kaže, jer ste blagodaću spašeni kroz veru i to nije od vas, dar je Božji. Bog koji daje blagodat i spasenje nije Bog koji ugnjetava i muči. Tako da Sotona i dalje seje laži i zavodi ljude. Jer to je uspešno. Pazite, u večnosti, kako god to da sad mi možemo zamisliti. Ne znam koji broj anđela. Ne može se izbrojati. Slavi, uživa u Božjoj dobroti i karakteru. A onda se u Luciferu nešto je kvrcnulo. Napravio je taj prvi selfie prema sebi. Ja, što sam ja lep. Pa ja sam lep. A počeo razmišljati o sebi, a onda gleda kako sva slava svih stvorenih svetova i anđela ide prema Bogu. A on kaže, može to i da ide prema meni. Sad, ako bi trebalo da ide prema meni, onda moram da sklonim Boga. A kako ću da ga sklonim? Pa jedino da trujem. Zato je ogovaranje, trovanje, sotonsko remek delo. I ako ima to u nama, mi moramo to ostaviti. Jer dogod je to u nama, mi imamo njegov duh. Mi možemo čitati Bibliju i tako dalje, ali ako imamo tu klicu koja je izvor svog zla na svetu i opadanja drugoga, onda imamo problem. Bacite njega svu svoju brigu, jer se on brine za vas. Pa ne može Bog i da nas ugnjetava i da se brine. Kako će, evo vi ste, većina ste tu roditelji, bake, deke, jeste deke, jel tako, dede, imate unuke, jer se brinete? Pa kako ćeš da ugnjetavaš ako se brineš? Pazite, mi ljudi, istini događaj, znači, muž dolazi, kako je to bilo? Da, muž se vraća iz bolnice posle dužeg oporavka i ulazi i vidi svoju ženu koja ima zavoj preko oka. A on od nekog problema na poslu izgubio oba oka. I žena dala oko svom mužu. Presadili, oni to spojili i tako dalje. A on je nije poštovao, nije nešto voleo, uvek je mislio da on njega ne poštuje, a ona je bila spremna da da oko, svoje oko za njega. Imate ono sa bubregom i tako dalje i tako dalje. Znači, pazite, mi ljudi ćemo učiniti takve stvari kao grešni, a kamoli Bog. Kamoli Bog. Pa to je predivno. Isusova žrtva kao vrhunac Božje ljubavi. Znači, kad je Isus bio na krstu, tad je odzvonilo đavo. I svi svetovi i anđeli su konačno, ja mislim, ajde da kažem konačno, videli ko je laža, a ko je Bog. I šta je Bog bio spreman da uradi za čoveka. Jer Bog tako zavoleo svet, pa neće ga ugnjetavati ako ga voli. Neće biti tiranin, ili ga voli ili je tiranin, razumete? Znači, da je dao svog jedinog sina, da nijedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. A Bog pokazuje svoju ljubav prema nama time što Hristos je umro za nas kada? Kad smo bili fini, dobri, sveti, kaže, dok smo još bili šta? Šta to znači? Neprijatelji. On je došao u ovaj svet radi tebe i mene dok smo mi još peša. Jevrejski izraz peša znači podignute pesnice prema Bogu. Bunt, neprijatelji. Jer kaže, Bog beše u Hristu i svet pomiri sa sobom. Šta da kažemo za Isusove suze?
Kaže, kad se približi i vide grad, šta? Kako može da plače i da mu bude žao, a vamo da uživa u patnji ljudskoj? Vidite, kako reč Božja, zato treba čitati Bibliju, dragi moji, da bismo stekli biblijski um, da shvatimo. I kada jedan hrišćanin bude zatrovan ili bilo koji čovjek i kada naiđe na ove tekste, on će kazati, kako sada ovo, a vidi šta čitam. Pa Isusu je žao. Zašto? Zato što je vidio unapred kao onaj koji sve vidi. Video je ono što će se desiti 70. godine pod Titom, je tako? Vespazijan je otišao posle, Tit je došao i razorio hram. Kaže, jer će doći na tebe dani kada će tvoji neprijatelji tako dalje i tako dalje. Ovaj trenutak Božje suze pokazuje da Bog ne uživa u osudi, on samo otkriva. On samo otkriva. Pazite, Božja blizina i briga, nad dlanovima sam te, šta? Kaže, može li žena zaboraviti svoje dete, da se ne sažali nad sinom utrobe svoje, a ako bi ga i zaboravila? Pa znate da nađete tamo dete u kontejneru, šta piše u novinama? Kaže, našli bebu u kontejneru. A što, pazite, to, mislim, izvijam se, ja se izvijam, ali tu nešto kvrcnulo. Ne može to zdrava osoba da uradi. Pa ja ne mogu da prođem kad vidim malo štene, razumete, ili ga odnesem kući i kažem, čale, evo ti još jedno štene, pa dok li ćeš mi donositi? Pa ne mogu, žao mi. Ne možemo da ostavimo malo štene kera, mislim psa, a kamoli da znači to mora biti nešto u glavi, neka bolest. Kaže, a i da bi ga zaboravila, ja tebe neću zaboraviti. Gle, na dlanovima sam ti izrezao, tvoji su zidovi svagda predavno. Može li ovakav Bog biti tiranin? Ne može. Ne može. Božji poziv čovjeku da izabere život. Pazite ovo, svedočim vam danas nebo i zemlju. Stavio sam pred tebe život i smrt, blagoslov i prokletstvo. Zato izaberi život da bi živeo ti i tvoje potomstvo. Ovo je jedan, a ima ih još na desetine tekstova koji govore protiv kalvinističke predestinacije, koja uči da je Bog predestinisao. I ti ne možeš ništa, ništa da uradiš ako si osuđen na smrt i Bog te osudio gotovo, ili ako se osuđen na život, to je to. Ali vidite, to nije biblijska istina. Bog stavlja opciju. Bog ne uživa u smrti grešnika, već želi njegovo pokajanje. Kako volim ove tekstove. Inače, ja sam isprintao ove tekstove na A4 format i često ih čitam u mojoj Bibliji. Kaže, tako ja živ bio, govori Gospod, nije mi milo da umre bezbožnik. A oni kažu, tiranin, ovakav, onakav i napadaju Božji karakter. Nego da se odvrati bezbožnik od puta svog i da bude živ. Vratite se, još jednom pazite, vratite se od svojih zlih puteva. Zašto da ginete doma Izraelja? Jel može ovakav Bog da uživa u patnji ljudskoj? Ne može. Isusove suze govore mnogo. Božji karakter u svetlu njegove ljubavi, znači Bog nije tiranin koji želi da kažnjava, već otac koji poziva svoju decu natrag u svoj zagrljaj. Kad je Isus rekao kako da se molimo, kako počinje molitva? Oče, a tu je jevrejska reč Aba. Šta to znači? Posebna blizina, znači oslikava znači oca i sina u zagrljaju. Zašto? Zato što Isus svojim dolaskom pomirio nas sa ocem i sada možemo doći u očev zagrljaj. Jer pazite, u istom trenutku, teološki, dok su naši gresi silazili na Hrista i dok je otac na sina Isusa izlivao puninu gneva, u isto vreme dok kažnjava svog sina zbog greha, učinjen grehom na krstu, nas posinjuje, znači Otac nebeski širi ruke i grli čovečanstvo. A nad nedužnog sina, kome je, grčka reč se koristi tu,
nešto na M, izvinjam se, znači da oslika kako pucaju vratne žile. Znači, taj moment, ja se izvinjam, nisam isključio, stalno mi stižu poruke, evo dokaz koliko mi stiže poruka na dan. Znači, kad Isus rekao, Bože moj, zašto si me ostavio, postoji jedan izraz koji naglašava da su mu žile bile napete do pucanja. A zašto je to Isus izgovorio? Zato što je rekao pre toga, ja i Otac smo homousija, jedno. I oni su bili od večnosti jedno. I sada, zato što svi gresi dolaze na njega, on prvi put u svojoj večnoj egzistenciji doživljava razdvajanje sa Ocem i kaže, Bože moj, zašto si me ostavio? Ta agonija će biti prisutna u životu svakog čoveka kada Isus bude dolazio po drugi put, a nije pokajan. Tada će se desiti ono iz otkrivenja, najveća molitva čovečanstva upućena, ali ne Bogu, nego kamenju i stenama. Šta će reći? Kaže, padnite na nas i sakrijte nas od lica. Znači, čoveku nepokajanom. Zato što dolazi gnev, sav gnev koji je Isus osjetio na čoveka. Biće lakše da ga satre i kamenje i stene nego da se sretne sa licem onoga koga je odbacio. Mi to sada, dragi moji, ni ja isto, ne kažem da ja sve razumem, ali ni ja, ali trudim se, ne možemo do kraja razumeti. Zato što još smo pod delovanjem greha. Još postoji ta mrena na našim očima. Ne možemo to shvatiti, ali treba da verujemo da će to biti strašno. I zato hajde da dođemo u zagrlje Božje. Znači, Isusove suze, Božja neznošć, prikazano u Isaiji, njegov poziv na život, njegova želja da niko ne propadne, sve to potvrđuje da je njegov karakter u suštini ljubav. I ja sam rekao i 100 puta kažem, dok god je krvi u mojim venama i dok stojim na nogama zdrav i živ sa 110 kila, dobro, treba malo da se smrša, ja ću braniti Božji karakter. Hoću da ga branim. Hoću da branim zato što vidim kako mi je greh uništio majku, koja se raspadala, glava joj se raspadala od kancera. Lice joj se topilo kao vosa kad gori sveća. Doktori kažu, ovo nismo vidjeli u životu. Voliš ja, ne možeš da je pomogneš. Tad smo prvi put u našoj egzistenciji, naša kuća ostala bez dinara. Znači, sve smo dali da bi pomogli ženi, ne može pomoći. 3 operacije, plaćaj, pomozi, daj, kupi, ovo, ono, naruči iz Nemačke. Odoše, nemaš više. I ne možeš da pomogneš. I onda stojim pored nje i kažem, Bože, dokle ova patnja? Dokle ovo da traje? A znate dokle? Jednom sam došao i kažem, otac sedi pored nje, a doktor dolazi već više puta i kaže, skini je Jovice s infuzije. On zakači infuzije i on to hoće. Kaže, gotovo, kaže, pusti je. Kaže, pusti Jovice, pusti. A on ne može, muž, kako sad? Kaže, aj vi tu radite. Jedan dolazim i on podigne jorgan i kaže, pogledaj mamu. A ono noge ovako. Te motorne noge koje je podizala kuću, svaki dan biciklom išla na posao. Bila je puna života, ajde radimo. Ja kažem, mama, daj malo da se igramo, pusti, samo radiš. Puna života, sagradila jednu kuću, drugu kuću, ok, tata je radio, ali ona je bila ta motorna snaga doma. Gledaš je kako propada. I ja sam se pitao zašto, Bože, još uvek ona živi. A onda dobijam odgovor, ja dolazim kući i moj tata to podigne i kaže, gotovo je, sine, ja, kaže, neću da budem bez nje, zove mi propovednika da me sprema za krštenje. Zato je trebalo. I posle toga mama je preminula, a on se krstio. Evo, ovo je pretposlednji tekst i završavamo na vreme. Božja ljubav kao sila koja prevazilazi napade, bez obzira na sve napade koje doživljavamo. Bilo da dolaze s polja, kroz nepravdu, progone, nevolje ili iznutra, kroz sumnju, strah, brige, Božja ljubav ostaje stalna i postaje. I kad si radostan, i kada patiš, i kada dobijaš, i kada gubiš, Božja ljubav je stabilna i uvek se možeš na nju osloniti. Šta kaže apostol Pavle? Navikoh imati i nemati, izobilovati i gladovati, biti u nevolji i u suzama i radovati se.
jer kaže sve mogu Isusu Hristu koji mi moć daje. Znači to je jedna stabilnost gde ti sagledavaš ovaj svet, tu veliku borbu i šibaš napred. I kada dobijaš i kada gubiš. I sada onaj stih koji onako možda i najlepši stih za večeras kaže, jer sam uveren da nas ni smrt, ni život, ni anđeli, ni poglavarstva, ni sadašnje, ni buduće sile, ni visina, ni dubina, ni bilo koje drugo stvorenje neće moći odvojiti od ljubavi Božje koja je u Hristu Isusu Gospodu našem. Jer ovo tiranin, ma nema tu nikakve istine. Znači, đavo se laž kroz neposvećene umove, koristi ljude na položajima, koristi visoko obrazovane ljude da bi što jači uticaj širio. Neće onda koristi neku bakicu iz Kavadaraca i da tamo priča nešto, nema Boga, nego će uzeti Emiratusa, uzet će akademika, uzet će jake ljude i njih će koristiti da bi što veći uticaj širio zlo protiv Boga i Božeg karaktera. Znači, napadi čovečanstva ne mogu promeniti Božju prirodu. Bog je ljubav i ta ljubav nije zasnovana na tome šta mi činimo ili kako mi reagujemo. Jer se setimo, Bog je dao svoj život u Hristu još dok smo bili šta? Dok smo bili grešnici, ne dok smo bili dobri. I zato ja kažem na stotine prijatelja s kojima se srećem, ja još nisam, pa ne treba da budeš dobar. Takav kakav si, jadan, grešan, pun psovki i dođi Hristu. On te takvog treba, ne treba te savršeno. Jer savršeni nemaju potrebe da dođu Hristu. Jer si grešan, jesam, pa dođi Hristu, on te tako hoće. Da te isceli, da te obnovi, da te izleči, da te nadahne i da te obuče u haljine pravde. Ja se gasim večeras ovde. Tako da, Gospod blagoslovi svoju reč. Teo sam sutra i preksutra će biti mnogo lakša predavanja u smislu baš onako evanđelska, ali hteo sam da iznesem ovo što sam spremio prvo za sebe. Da budem spreman u svakom trenutku kada sedem da pričam sa agnosticima, teistima, skepticima i tako dalje, otprilike oni imaju istu priču. Svi imaju iste napade i iste rečenice kad je u pitanju Bog, njegov karakter, njegova ljubav i tako dalje. I onda otprilike da imam neke argumente da budem spreman. Nadam se da vam je bilo od koristi, a neka vas Gospod blagoslovi. Amin.